Ja nisam izgubio nevinost jer ja nikad ne gubim. Samo pobjeda. Miloš, drago mi. Kada se pokupim večeras? Jovan, samo da ti kažem, imaš baš lepe nozdrave. Ono, samo... A ne, to. Reci da si lepe oči. Izvini, samo da ti kažem, imaš lepe oči. To hoću samo devojku da napravim ljubomornim, da se slikam sa nekom devojkom da je prevarila. Šta koristiš za bradu, ono, što imaš tako čvrstu bradu i to? Ćao, ljudi. Ću da budem hajpovan ili ne? Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Evo nas danas opet snimam vaše komentare i sve što ste vi pisali u proteklo... Pisali ste stvarno svake gluposti, svaka on čas. Znači, meni ono ne bi palo na pamet da smislim. Stvarno ste bolesni svi ovako kolektivno. Već sam vam to rekao neko put. Ali opet ću, ajde da... Slušajte sad gol. Ovo je najveći gol do sad. Ajde do 17.000 lajkova. Znači, aj. Šta si ti? Znaš kako je njegova faca bila? On snima i radi. Znaš kao, mnogo. 17.000 lajkova, znam mnogo, ali pođi od sebe, ti lupić ovaj pored tebe, da, znaš, tamo. I to lagano, veri mi. Sa vašim forama idemo, glupirat ćemo se, to nije bilo već neki video. I onda ajde da vidimo šta ćemo da uradimo, tako to, i sve te lepe stvari. Hi, sorry. I'm Miloš. I just want to say that you have really nice thumb. Can we just match thumbs? Touch my thumb. So nice. Is it good? How your thumb is that? Do you have some creams for him or creams? Yes, like I don't know, man. Can you help? I don't think my thumb is. Yes, it's really beautiful. Izvini. Ja nisam izgubio nevinosti, jer ja nikad ne gubim. Samo pobjeda. Tako je, brate. Izvini, mogu samo sekundu. Miloš, drago mi. Kada te pokupim večeras? Pa ne mogu da me pokupiš večeras. Izvini. Not really fine. Izvini, sekund samo. Šta koristiš za bradu, ono, što imaš tako čvrstu bradu i to? Možeš samo... Za bradu? Da. Neki, jel neki proizvod ili kako? Šta koristiš? Pa ne znam još ne koristim što posebno, ne znam što. Pa imaš baš lepu bradu i zbog toga. Samo... Šta? Pa ne znam ništa posebno, krema sam. Krema? Koja? Koja? Neka... A nemoj, nećemo da reklamiramo, ne, samo... Ne znam, da se, ali samo generalno ovako uopšteno koje kreme, losioni ili kako neki? Ne, obično, ne. Pa najobičnije, ništa posebno. Ali stvarno lepa brada, ne ono mislim, nego ono, znaš, da ne misliš nešto ono, ali lepa brada. Kao, izvini, Miloš, drago mi je. Sviđa mi se tvoja ušna školjka. Mogu malo da je gledam, samo... Mogu da takne. Neću, izvini, samo ću da gledam, onda. A vidi meni kako. A? Pa nije to, je lepše, realno. 10.000 dolara, šta ima? Ti živ? Evo došao sam da ti prodam jednu fotku. Ništa, ti mi prodaješ 3 godine, evo, reci tamo video. Evo, slušaj sad reklamu, jesi spreman? Ovako, ljudi, slušajte sad ovo. Ovo je dečko koji prodaje, šta, fotografije i koliko je jedna fotografija? Ma, nemaju cenu. Nemaju cenu, znači koliko vi date, toliko on za toliko ih prodaje. Znači, to je brat koji svaki put me sretne već 2 godine. Čovjek je hustle, hard work, znači, baš ono kidaš, svaka ti čast za to. Hvala. Stvarno. Vi dođite, ja sam mu kupio jednu 3-4 put sigurno. Po 150 dinara mi je rekao cenu, a ja mu dao 200, on nema da mi vrati 50. Još jedna fora, dobra. I ako ga sretnete u gradu, evo recite Kimi me poslao da kupim jednu ovo. Za koliko ćeš ovo? Evo, daj neki popust mojim fanovima, ajde. Toliko ću ti daju, veruj mi. 80 dinara. Ajde, za tebe mozit. Evo, recite Kimis brat. To je kod, može. Dođu, kažu Kimis brat i od tebe kupe jednu ovu. Naravno, može ovde svakako da me nađu na filozofskom fakultetu. Ej, čao. Miloš, drago mi. Jovan, samo da ti kažem, imaš baš lepe nozdrave. Ono, samo... Dobro, baš ti hvala. Ma ništa, baš su onako... Vi meni neko... Su mnogo u krug.
A tebi su nekako špiceste, ja više volim špiceste. Slušaj, istina je da ja stvarno samo pokušavam da nekako prilazim i sve to i trudim se i sve novo učim i sve, ali me svi zajebavaju živi i loše mi ide. Ma super. Daj mi bilo kakav, slušaj, sljedeće djevojčice ću da pričam sad za 5 minuta. Dobro. A ti mi reci neki nešto kako bi ja mogao da pričam. Ne, ne prilazim djevojkama tako da ne. Bukvalno neki komplement koji bi ti volio da dobiješ od momka, ili ti se ovaj svidio sad? Nije. Ne. Ja, kako? Jel ti nekad neki tvoj momak koji ti se svidio pre dao neki kompliment lep? Pa jesu. A šta ti je rekao nešto lepo, sitno nešto? Mogu da kažem naprijed, jel ti lep palac? Nemoj da govoriš nito. Na primjer, reci da si lepa oče. Ništa, drago mi je, ja sam isto, hvala. Nećemo se kutiti. Samo da ti se izvinim onda što... Ne, što... Ne, da. Izvini, samo da ti kažem, imaš lepe oči. One... Da idem ja onda, da ti, da, pošto ono, bit će neprijatno ako ostanem još. Ne, moraš ostaviti više zvažnost. Nije providan ni malo, znači jedno ga snima, vrišti, znači koliko je providan, vidi ga molim te. E, subscribe-ujte se na, pa to je sjajno, tako mi se zove kanal, to je dečko koji se popao na prvi sprat parkinga da bi mene snimio, on sad ne zna o čemu ja pričam, ali da zna, sigurno bi bio srećan. Imaju 400 subscribera, ajde da dođu realno do 1000. Kako biste ocenili moj izgled od 1 do 10? Interesno je baš, pošto svi mi kažu da sam ružan, pa ne znam. I ružan? Da. I da te laže niko. Ne znam, svi su to rekli i na faksu i u školi, ne znam nekako, samo pozdanje mi se sad smanjilo i sve. Mogu samo da ti kažu zato što te mrze, lepši kolutka. Od 1 do 10, koliko biste na cijem? Od 1 do 10, devetka i to velika devetka. Hvala, hvala vam puno. Nema na čemu. Hvala. Sina. Ćao, izvini, mogu te zagrijem? Imao se jako težak dan, jako mi ne znači lako. Jako mi zagrijem, stvarno danas sam baš bio sjevan cijel dan i trebam neko da podelim tugu sa nekim. Hvala ti puno. Volim te. Naravno. Izvini, sekundu. Imaš možda 10 dinara? Nema. Evo, izvoli onda. Nemam, ne znam. Ćao, izvini, ja sam Miloš. Imam jedno pitanje, ako ti ono nije problem. Samo. Imam neki problem i bukvalno hoću samo devojku da napravim ljubomornom da se slikam sa nekom devojkom jer me je prevarila. Jel mogu samo da stavim sliku sa tobom na story ili... Baš mi je ono, ona je mene varala i ono, baš bi mi pomogla. Znaš kako? No. Pa pazi, ja ono, sam povređen, da ti ne objašnjam sad, zbog čega, iz mog ugla možda ti ne bi izgledala toliko glupo. Nema to nikakve veze. Njoj će malo to zasmetiti, ja znam. Ne. Ne moraš da se vidiš, znaš kako? Ti samo staneš i poljubiš mu obraz sa strane. Mm-hmm. I ja ću da slikam i da se smijem i to je to. Ne. Ne? Pa to može bilo koji, baš drugarica ne. Pazi, ona mi zna drugarice, znači zna mi sve žive. Ali pazi, baš sam stajao ovdje u park i gledao okolo, da sam da nađem neko koja je lepa stvarno i ono, mislim to bi trebalo, evo istina, sekundu. Halo, Selena. Šta hoćeš? Jesmo završili? Imam drugu, evo čuje. Aj, reci nešto, bilo što, molim te, samo reci. Evo, jesi čula, rekla ti je da se skloniš. We film some prank for YouTube. What is this? Thank you, bro. Nice project, man. Pravi neko zemančin sa drugom, eno, govom tamo sa kamerom, imamo neke komentare koje su nam ljudi pisali sa kakvim forama da prilazimo ljudi, tako da znate šta je ovo. Super. Na YouTube, eno ga drugar, tamo imam komentare kako prilazim ljudima, devojkama, sa YouTube-a, gdje su mi ljudi pričali kako da dajem komplimente ljudima, čudno se oko brata. Sam ti kaže da si u sred videa i si uletala u scenu i ti i ona. Aj, sad ću ti posle za 2 minuta. Internet jednoga druga rundi na čošku i tako da ovo samo jedna glupa fora da znaš šta je ovo. Hvala, vidimo se, čao. Ovo jednoga druga tamo preko puta i pravimo neke zezanci tako da znaš šta je sve ovo. Nisam baš toliko ono, loš. Smeta video. Jao, nemoj rita da će lazi da tu lijep pomoći. Hvala, stvarno. Ej, snimamo neki video. Da, za YouTube. Postavljamo. Hvala, uživaj. Ljudi, hvala vam što ste gledali video, nadam se da ste uživali. Hvala za kola koje
koje su iza tebe, koje nam daju ovo lepo svetlo, hvala. Opite subscribe, to nikad ne kažem, zapratite kanal, pa to je sjajno, jer je to sve sjajno, imaju super neke videe, evo i kola, čao, ode, čao, čao, čao. Gdje si, kuco? Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in. I've...